Какви са аматорци? Кажем, какви са аматорци, што се свађају овде? Они таму код главне капије? Да. To su naši penzioneri. Od iste ime lepa starost. I ja se radujem što ću kroz nekoliko godine ja tamo da stojim. Pa hoćete li samo dočekati penziju? A zašto ne bi? Pa ovde zbog... Zbog vazduha... Zbog cementa, jer... Ovo je jako zdrav kraj. Aha. Prosječna starost ovdje iznosi 80 godina! Jel? A molit ću lepo, zašto se ti vaši penzioneri stalno svađaju i zašto urlaju i viču jedan na drugog? A zainteresovani su za poslovanje cementare. Aha... Oni misle da bi oni to mogli bolje da urade. Pa naravno. A uveče kad se izurlaju izviču, samo su žedniji! A znate kako je to? Oni su strasni sa tom cementarom. Bez nje ne znaju kako će da žive. A zašto onda ne odu da beru pečurki? Ili zašto se ne presele u pogranične šume, tamo iza Klatova? Ne znam da li znate, tamo bi svako od njih dobio kućicu sa bašticom. A tamo on posla. Ne, pa... Jedan penzioner, po prezimenu Mareček, odselio se tamo u pogranične šume iza Klatova. I posle 15 dana, od čistog i zdravog vazduha, tamo dobio astmu! Eno, onaj tamo. Evo ga, Mareček. Zdravo, More! Evo ga. I kad se vrati ovde, posle dva dana već je bilo nogama. Eto. Ovde je vazduh jak ko... Noga od kuka. Kao... pasulj. Ne volim pasulj. Molit ću lepo, jel možete da mi pomognete? Da li znate gde živi Jirka Burgan? Pa ja sam Jirkin tata. Pa drago mi je da sam vas upoznao, pane. Evo i. Pane, ja sam Jirkin prijatelj, Hrabal. Prijatelj... iz vojske. Pa mi vas željno iščekujemo! Čekaj! Imate srp u glavi! Dajte! Gospodine! Ma, možda će moj sin dajte ovako da me naslika. Da vas naslika? Pa dajte da... Dobro sam! Dajte da... Ali... Imate srp, pa ja... Zabro! Dobit ćete infekciju jer... Evo, ovo je moja kuća... I tu... Služajte, nemojte da kažete Jirki da smo vas mi zvali. Aha. Nego vi ovako. Da. Ti tako. Nego taj srp. Aj, evo ga, ovo je moja žena. Aha. Gospodjo, drago mi je nego... Ja... Jeste, ja sam isto... Pa ja se nisam spremila. A? Čekaj. Nisam se spremila. Jeste... Može budu. Da sad možda... Ja... Izvinite. Ništa. Ja sam nekulturna. Ja sam Jirkina mama. Drago mi je. Mi vas. Željno iščekujem! Jirka! Da, a možda bi... Evo ga. Aha. Evo ga. Dobro. Živjeli! Živjeli! Aha, aha. Jer možda možemo da... Joj, izvinite, ja sam nekulturan, ja sam... Mnogo ste lepi! Jaaa! A niste trebali! Pa ja sam... A nije trebalo! Neki red, eto. Nego, znate, ako bismo mogli samo panu...
Ja, izvinite, molim vas, ja sam... Ama nema, da si joj uviđemo. I da vam pomogu. Tata! Tata! Pukla mi je čekica. Prijatelj! Prijatelj! Jirka... Pa pogledaj! Pogledaj taj prizor! Pogledaj ono što sija tamo, kod DJ-a. Pogledaj. Pogledaj ove slike. Pa ovo... Pa to je... Jirka... Pa pogledaj samo kakve boje! Koje boje? Jesu li te lagali ili nisu? Nisu? Pa nisu. Jirka. Oh, kako je žao. Ja mislim da... Jo. Jirka. Pogledaj šta se desilo u tvom tatu. Šta? Kako šta? Jirka! Pogledaj šta se desilo u tvom tatu. Pa šta? Kako šta? Pa... Tato! Ja mislio nešto se desilo, mama! Mama! Je li tata ponovo jurio se, a? Da, jurili su ga... Prijatelju, kod nas nikad nije dosadno. Pa vidim. Pa nije, prijatelju, nikad dosadno. Ajde, ajde, znaš, tako su nam jednom prijatelju, tako su nam jednom krali kuniće, znaš. I tata je, kao nekakav inovator, zgodno namestio, pa prijatelju se. I on je tako zgodno namestio daske preko septičke jame, kao zamku, jeli? Da, da nam neko bude krao kuniće, samo nju upade, razumeš? Nego, i tata je jednog jutra potpuno zaboravio na to. I sam u nju upao. Što viš? Jesi sam upao u septičku ja. A nije bilo duboko tamo? Šta nije bilo duboko? Pa nije. A koliko je bilo? Pa to te negdje je bilo. Vede. Nego, da prijatelju. Drugi put se tata pronašao... Izvini, sine. Nazdravlje. Nazdravlje! Tata se drugi put pronašao u ulozi higijeničara. Da. Uzeo je punu kofu karbida, istresao u WC šolju i zatim zapaljenu lulu nasuo u WC šolju. I šta je moglo da se desi? BAM! Prasak kao iz toga. 5 metričkih centigovana, a tata 6 metara iznad zemlje u tim govnima. Sreća te je pao na džubrištu. A, dobro, nije bilo 6 metara. Šta nije bilo 6 metara? Pa bilo je 5 uvrh glave. Šta ti? A govana 4... Znači, ti je veliki umetnik! Jeste! Ja tako prilevića ovaj italo! Jedino ako je to po sredi, nego ne znate, mene nervira taj srp u vašoj glavi, ako bi mogli da... Ma kaki, prijatelji, ma kaki! Ništa, ma ništa! Da Van Burga ne dobije trovanje krvi, jer... Ma jaj, prijatelj, čuj trovanje! I ovdje sve lečimo zdravim i čistim vazduh! Jeste! E, kada je naš sin bio mali, mi smo uvijek znali da će da bude umetnik. Jel? Da, mi sam znao. Od dođe i priče i priče mori. A kaj ti ko priče i ne zbori, kao ne si ja je vam. A je li zbori moj je ovdje. Najbolje je to tri izvjetro ubaciti u prvu. U prvu. Jel znate, inače on ume da bude tako pomalo nestašen. Jirka, da mi pomognemo da... Prijatelju, prijatelju! Prijatelju! Naš tata je pomalo živahan. Vidim, da. Jeste, znaš, prijatelju, sedi. Evo, prošle godine dok je bio na godišnjem odmoru,
on uzeo da popravlja krov, znaš. I tako šetao se po ivici krova, nevezan naravno i smejao se i onda se dosjetio 14. dana da se konačno veže, razumeš? Vezao se i ponovo se šetao po ivici krova, smejao se, ali ovaj se okliznuo, pao i ostao da visi tako i ja presečem to i on padne na beton. Jesno, beton, ali ste večeri mi u pircu. Jesno. Da mi idemo na pojavljenje! Ništa, ništa! Ništa, prijatelju! Žika! Ništa! Žika, prijatelju! Žika, ma naš tata, on voli da vozi i motocikl. Jeste! Jeste, jeste. Evo, poznanici ovi prijatelji, jeli, šoferi, oni nam često govore kako naš tata vozi tako se pridržavajući bezbednosti u saobraćaju da ćemo ga jednom kući doneti u korpi. Šta je smeš? Ako u korpi, kao onaj. Dobro, Irka, što si? Kad ti... Jel ti znaš da se jednom tata tako nije vratio kući? A? I mama i ja uzmemo korpu i krenemo da ga tražimo. Da. Krenemo i da ga tražimo. Pa eno! Pa eno tamo, iza one krivine. Tu neko glugovoš bum je bilo i mama i ja prilazimo. I odjednom, kao da je nešto... Kao da je nešto... Kako se ono kaže? Ciknulo? Beknulo! Beknulo! Mi okrenemo se i imamo šta da vidimo. Tata presekao krivinu i pravo u glavu u žbunje je upao. Ma jadničak ovako ono trnje ga. Dva sata je držao ruke na upravljaču, nije mogao da se pomeri. A ono trnje ga bolo ovdje. Jedan trnje. Jedan trnje ubio u nosu. Drugi mi je otvarao očni kapak. I kijelo mi se bilo! Hirka! Hirka! Sine! Ej! Sine! Evo! Mama! Jeste! Jeste! Dobar, Hirka! Dobar, Hirka! Dobar! Morgane! Jirka! Pričaj mi, Jirka! Šta da ti pričam? Pa kako ste tatu izvadili iz žbunja? A? Šta? Tatu iz glogovog žbunja. A? Ajde, pričaj mi. To je, prijatelju, bilo ovako. Prvo sam uzeo baštinske magaze. A? Ne može. Pa onda uzmem makaze za strižu ovaca. Ne može. Setim se. Makaze za lim. I izvedem takozvani Preislerov rez. I sve isečem za sat vremena. Kažem, 10 je sati! A kakve su to? To bombe bile, šta je? Jao je, majkupi! A? Šta su vam uradili, ja, uplašili vas? To vam nema. To su naši momci, mama, vežbaju, momci. Da, da. Jirka! Ako me... Gospodjo, ako... Prijatelj, jesi ti nešto? Ne. Je tu odlično? Možda čekaj, da ne mogu sa ovim. Ne mogu sa ovim. Tehnički problem. Evo, ne stiše. Prijatelju. Opa, evo ga. Bravo, muzika, ajde brzo! Kakva muzika? Šššš!
to kao, zato što... Kada je naš sin slikao ovaj zalazak sunca na Ildoče, zalazak sunca na... Zalazak sunca na... Kada je slikao ovaj zalazak sunca na južno-češkom ribnjaku, tada je nazvao cipele za jedan broj manje. Dalje, kada je slikao ovaj motiv sa Karlštajna, onda je sebi u petu kroz potpeticu nabio egzer od pola cola. Jeste, evo ga prijatelju. Evo ga, dalje. Prijatelju, prijatelju. Mangupi, mangupi. Kada je naš sin pravio bukovu šumu kod Litomisla, onda 3 dana nije mokrio. Jeste. Izvinite, na čekanju. Tehnički problemi. Joj, mama, mama. A kada je naš sin radio koljena ispaši kod Pšibisova, onda je stajao u smrdljivoj baruštini do ovde. E, ne, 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 prijatelj. Nego, to ovde, da, to je to. Mesta za muzika. Bilo mi je jako drago što ste me ugostili i što ste me pozvali, a ja sad stvarno moram da krenem, jer ja imam voz za 15 minuta, znate, stvarno. Ne, bilo mi je. Ja, prijatelj! Zimski štimung. Mangupi, šta će ti? Hajde, mama, hajde. I? Da? Aha. Da, pa... Lepe slike. Jeste. I... pune osjećanja. Jeste, Zašto Jirka sve radi to sebi? Zašto zabija sebi eksir u potpeticu? Zašto obuva jedan broj manje cipele? Zašto celi u toj smrdljivoj baruštini? Zašto? Pa naš sin nema akademiju. Pa kako to ima veze? Pa sve to mora da nadoknadi snažnim proživljavanjima. Proživljavanjem, budem. Ne, proživljavanjem. Nego, mi smo nešto hteli vas da pitamo. Jeste. I zato smo vas izvali. Da li bi naš sin mogao zbog umetnosti da ide u Prag? Prag. Molim? Prag. Šta Prag? Pa. Ha? Kako Prag? Jirka. Jirka. Psst. Jirka. Psst. Hej. Sine! Jirka, pa prijatelje, pa šta ti je? Pa neću tatu, važno. Ajde, pričaj mi, gde si vidio sve te frizure, a? Gde si vidio sve te boje? A ko te je naučio da staviš plavo pored crvene, jeli, Jirka? Čuješ li šta te pitam? Kakav Prag? Pa za boje pitate! Boje, da, evo, boje, da! Evo, izvanredan pesni slikan! I ovo, vidite ovo sve, kako on to lepo slikao! Ovo, ljudi, da, super! Aha! Burgane... Jirka... Pa zar sad da me šalješ u Prag? Jirka! Kad sam običao Mareček'u da ću da mu naslikam poster za proteste! Jirka! Burgane! Duboko si me razočara! Duboko!
Izaši! Znam, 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 znam! Mangupi, jel? Ne, ne, ne. Ne. Ne, ne. Ne, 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 ne. Ne! Pa ne! Pa mi to ne smete nikad! Da gradimo možemo mi ovde! A mi ne gradimo, znate? Pa mi samo sebi olakšamo, jel da? Jer to su naši vojni. Pa to vam je, gospodine moj, ista stvar kao i kod kuće, jel znate? Jel tako? Tako je. Da, kod kuće možemo, da, da. Svašta jedno drugom da poručujemo, svašta jedno drugom da pričamo i da se teramo svuda! Što sam glasna. Ali znate, to samo članovi porodice međusobne, jel da? Jel da? Da! Niko više! Niko! Jel da? Da! Nego, znate, ja sam htjela nešto vas da pitam. Da, ovamo, ne vidim je publika. A ovdje je brat. Da li naš sin, Jirka, može da uradi nešto veliko za češko slikarstvo? A? A? Pa... Da? Videćemo. Jirka! Sine! Ja sam stvarno moram da krenem. Da sin se bavi valjem! Pa. Evo! Evo! Evo ga! Evo ga! Oooo! Kako remek delo! Ovo je bivo bez vepra! Fascinantno! Remek delo češkog valjarstva! Kakvi samo bicepsi! Da, ja sad stvarno moram da krenem. Komo je samo bio model, jel? Neki atleta ili bokser? Ne, ja, ja, e. Vi? Da, a da, sin je, on je malo domaštao to tako da. E pa, drago mi je što smo se upoznali. Jeste gledali Šekspirovog Trojela i Kresidu? Nisam. Šteta. Šteta, drago mi je bilo ja. E, kada je bilo u našem pozorištu, mi smo, ja sam bio statista, glumio sam i bio sam kip koji leži go na Simsu ofarbanu bronzu. Ja znam, a pored mene devojka. I ta devojka isto tako gola. Ma nije važno. I svi su gledali u devojku. Baš me čudi. Dobro, i kada su skinuli... Kada su skinuli predstavu sa repertoara, onda sam ja tu devojku pitao da mi bude žena. I sad... I sad smo zajedno već četvrt stoleća. Burgane? Opet ti? Da sađeš ljudima s tom pričom! I to je taj ubron su ofarba kip, jel? Smiri se. Ja sad moram da idem. Ja sad ne mogu, stvarno. Ne. Milo mi je. Ne, slušaj sam. Ja sam videla. Gde? Išla sam. Iza. Aha. Pitala sam. Dobro. Ali on kaže neće. Neće, ko? Neće, sad je pije pivo s Maračkom. A Jirka? Kaže, odlučio. Šta? Neće. Ne, izvijek, nema veze, ma nema veze. Izvijek, molim vas, ništa. Molim vas, cveće. Ja sad moram, nemojte cveće, moram. Ne! Ja sad... Ne! Joj, nema potrebe, stvarno! Da smirite raščarupane živce, pa da! Šta je bilo? Ja, Morgan! Neće! Ja, Morgan! Mangupi, gospodine, Mangupi, znate? Prijatno! Zdravo!